Este. Upamaj! Petre! Upamaj! Ne. Petre! Mama! Tu sam! Upamaj! Petre! Petren, sam se prepala, sam ti izgubila. Oprosti, bilo nam je hladno i našli smo te šibice. Ej, sve u redu. Sve u redu. Mama! Mama! Sine! Nećeš. Vrijeme je da iskupim svoju prošlost, ako je to jedini način da vratim sina, onda će biti tako. Ne vjerujem ti. Dobar dan, Dolores Prpić. Nemoj, molim te, nemoj. Molim. Sad si rekla da ćeš me prijaviti što hoćeš, šta radiš? Blefirala sam, preklinjem te, nemoj to učiniti. Ako to napraviš, ostat ću bez svega. Ne mogu opet izgubiti dijete, ne mogu opet proći kroz tu bol. Preklinjem. Zašto govoriš opet? Ja sam mu mijenjala pelene, ja sam ga vodila u vrtić, ja sam plakala zbog njega, ja sam se radovala s tim, preklinjem. Petar je moj sin, nemoj to reći. Samo ga želim vidjeti, molim te. Ne smijemo mu slomiti srce. Nikada. Molim.